Spremamo doručak, brzinski. Ja sam danas baš vrijedna, poranila. Tako mi ću. Najviše volim kad ujutru ustanem rano i spremim doručak dok mi deca spavaju. To je onaj pravi doručak što moja mama zna često da spremi. Samo paprika i jaja, pržena. Zamirisala je cijela kuća. A ovdje radim pogačicu, jednu finu, brzinsku, što moja mama kaže uvek ujutru za doručak dok deca spavaju, pogača nam je gotova. Pripremila sam 500 g brašna, 2 jaja, malo mlijeka, kašičica šećera, 8 g kvasca, može i pola kockice svežeg, malo soli i malo ulja. I sad ću ja to odmah da, dok mi se paprika prži, ja ću nju da zamesim. Stavit ću kvasac i mlaku vodu. U kvasac stavljam malo šećera, samo malo da odstoji, minut dva. Ovdje ću da stavim 2 jaja odmah u brašno. Ovo je ona najslađa pogača što se priprema bez putara, bez margarina. Samo malo ulja, soli po ukusu, jedna kašičica. Moja mama je sad pravila kad smo bili kući ovu pogaču ujutru za doručak i verujte, nema ništa slađe. I malo mlijeka. Lepše je kad se stavi malo mlijeka, mada može samo i voda. I dodat ću onako pola šoljice ulja. Otprilike. I tu ću da dodam i kvasac. I to je sve. Ovu papriku najviše volim da bude baš ovako. Samo jaja i paprika. To nam je najslađe, to nam je ostalo još od mame. Kad mama otrči u baštu ujutru i dok mi spavamo, paprika se prži, miriše cijelo dvorište. Bez dodatka paradajza i luka, znači samo paprika. A moja deca ovo jako vole. I ova paprika se uopšte ne prži mnogo, jer to je mlada paprika. Onako samo malo da omekša. I odmah ja prelijem sa dosta jaja. Samo ću malo da posolim i ništa više. I malo ću posle da dodam i u jaja. I to je sve. Dodat ću kvasac. Ovu pogaču svi volimo. I dodat ću ja ovdje još brašno. Još možda 200 g. Stavila sam malo više mlijeka i vode, ali nema veze, bit će pogača više. Evo, Mića mi je doneo brašno. Ja ću da dodam još. Ali ja to sve od prilike, znači nema tu neka mera za pogačice. Sve zavisi koliko pogača želimo da napravim. Što ja pravim ove male, ovo je sasvim dovoljno. Mada i da se napravi više, nema greške jer će to deca svakako da pojedu. Još kad ima kajmak ili ajvar domaći, a mi smo doneli pinđur, tako da ništa drugo nam ne treba. Evo, pogačica je gotova. Zamešena, fino, ne previše, ni tvrdo, ne ni meko, ovako. Ja više volim da bude mekše. Pokriću krpom. Samo jednom da naraste. Brzo će, jer je kod mene u stanu jako toplo. I odmah je razvlačimo. A sad ću papriku da smanjim. Tako, pošto nam je stiglo testo za ove pogačice. Evo kako je lepo naraslo. Toliko brzo koliko papriku da ispržimo, a to pogačice su gotove. A one se peku 5-6 minuta jer su jako tanke. Evo kako je testo fino. I sad ću ja odmah da podelim ovako na male. Evo kako je testo mekano, fino. Ja čak i pogače mesim da bude mekše. Jer ako je tvrdo, onda meni pogača bude nekako suva posle. A ovako bude lepše. Samo malo ih ovako oblikujem i odmah ih oklagijom razvučem što tanje. E tako. Eto šest. Pripremila sam pleh veći. Stavila malo ulja i sad ćemo da ih razvučemo. I sad ću ovdje na malo brašna da sklonim. E tako. I ovu prvu ćemo da razvučemo tanko. Mala oklagica mi je ova sad zgodna. One se razvuku i tanje od prsta. Ovako. Tako ih moja majka pravi. Male. Eto tako. I odmah ih stavljamo u tepsiju.
to su one brze, bez puno čekanja. Ja verujem da stvarno brže pogačice od ovog nema. Dok paprika se isprži na laganoj vatri, pogačice vruće stižu. Evo, 4, da man mogu lepo da stanu. Sad čekam par minuta, samo malo da eto odmori testo. I ostale su mi još 2 koje ću posebno da ispečem u jedan mali plehčić. Pokriću krpom da se ne suši testo. A onda ćemo da stavimo malo ulja preko njih. Ovako. E, došlo je vreme da se peku. Evo kako su samo malo narasle, vrlo malo. I sad ih premažemo sa obično ulje, samo malo. Rernu sam uključila na 220. Prvo tako stavim na jače, a onda smanjim na 200. Prvih 5 minuta na jače, onda smanjim i 7-8 minuta one su gotove. Jer baš su tanke. Taman dok stavim jaja u papriku, pržinu, pogačice su gotove i možemo da ručkamo vruće. Pogača nam se peče, paprika je gotova. I sad ćemo da prelijemo sa umućenim jajima. Što više jaja, slađe. Ja ću 5 da stavim, to je dovoljno. I još malo soli. I doručak. Najlepši, najslađi. Malo soli. A, paprika je gotova. Ona se malo prži kad se stave jaja. Sklanjam. I sad ćemo da izvadimo pogačice iz rerne. Evo, pogačice su gotove. Jednu smo već izlomili. Ovo je jedna lepota, verujte mi. Ja sad ću da izlomim još jednu da vidite kako je to lijepo i mekano, kao duša. Evo kako su lijepe od ozdu. Najviše volimo kad su ovako meke, tanke. Evo, lepota jedna. A videli ste, 10 minuta stojanja i pogačice su na stolu. Lepota. I samo malo da probam. Lepota jedna. Moram ja da probam. Može bilo. A vidite kako su one tanke. Puno su lepše, verujte, nego one pogače što se trpa i puter i margarin i svašta nešto. A ovo je prava pogača. I sad još ova pržena paprika. Za mene je ovo bogatstvo. Preko leta, kad imamo papriku, ja ovo mogu da jedem svaki dan. Eto, to bi bilo za danas. Jedan lep, zanimljiv... Domaćinski doručak. Jeste. Jedan lep, zanimljiv video. Ovo je već recept koji, verovatno, svaka žena zna. Ali eto, htjela sam da pokažem za ove brzinske pogačice koje moja majka jako često zna za doručak da napravi, jer ne treba puno vremena, a tako se brzo pojedu. Za čas... one nestanu. To je tako mekano i tanko. Eto, to bi bilo sve. Pišite mi u komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.